nekoliko prethodnih izbora proglašavani su za pobednike i najčešće je bilo u situaciji da utiču na formiranje vlasti, neki bi rekli i da ucenjuju. Toga više nema. Gost emisije 15 minuta je Ivana Dinić, narodna poslanica Socijalističke partije Srbije, trenutno jedina narodna poslanica SPS-a iz Niša. Gospođice Dinić, da li nakon ovih izbora SPS sebe smatra pobednikom ili gubitnikom? Pa i nakon ovih izbora, naravno, Socijalistička partija Srbije sebe smatra pobednikom iz razloga što smo mi na ovaj način, ovom pozicijom trenutno cementirali naš rad, verifikovali ono što smo radili u poslednje dve godine, osvojili smo skoro približno jednak broj glasova kao na prethodnim izborima i to znači da je narod prepoznao, da su naši sugrađani prepoznali zalaganje Socijalističke partije Srbije i da je ova vlada, vidi se sa trenutnim rezultatima koje je osvojila, pokazala definitivno istorijski iskorak i da je to narod umeo da prepozna. Da li ćete ostati vlast ili idete u opoziciju? To je nešto o čemu će pregovarati gospodin Ivica Dačić i Aleksandar Vučić. Mislite da ima šanse da ostanete u vlasti ili... Pa naravno, ova vlada je pokazala velike rezultate i kao takva osvojila već za sada preko između 205 i 210 mandata, gledajući sa te strane. Tako da ne vidim razlog da ne postoji šansa da budemo u vlasti ponovo, pogotovo što smo izuzetno korektnu saradnju sve vreme imali sa Aleksandrom Vučićem i Srpskom naprednom strankom. U vašoj stranci i dalje stoji slika u Nišu, i dalje stoji slika Slobodana Miloševića. Kako vi lično... Kakav lični odnos imate prema bivšem predsjedniku SPS-a? Pa znate kako, treba poštovati prošlost. Naravno, mi se bavimo sadašnjošću, gledamo kako u budućnosti da ostvarimo bolji rezultat za nas, za naš narod, ali naravno svaki predsednik je imao neke svoje dobre i loše strane, neke stvari u kojima je bio pobednik, kojima je partija uspeo da izdigne na viši nivo. Predsednik Slobodan Milošević je uspeo da formi Republiku Srpsku, dosta se borio za srpski narod i to je nešto što se ne može zaboraviti, ali naravno mi smo socijalisti, mi nismo komunisti, mi se nećemo baviti prošlošću. Trenutno imamo najpametnijeg lidera na političkoj sceni Balkana, Ivicu Dačića, koji vodi sasvim korektnu politiku, jednu od najboljih politika Socijalističke partije Srbije od uvek. Zbog toga ja mislim da nema potrebe vraćati se na neku prošlost i na rad Slobodana Miloševića. Jeste li bili na pomenu Slobodanu Miloševiću 11. marta? Ove godine? Da. Ne. Je li bio neko iz Niša? Šta je razlog? Nisam sigurna da li je bio neko iz Niša, ali postoji delegacija koja svake godine obeležava taj dan. Dakle, postoji unapred utvrđen protokol i delegacije. Ja mislim da samo deo predsedništva Socijalističke partije Srbije obeležava taj dan. Dobro, da se vratimo na situaciju u Nišu. Da li ste vi zadovoljni kako je Niš u prethodnom mandatu Skupštine Srbije bio predstavljen? Niš je imao, ako ne grešim, najveći broj poslanika od uvođenja višestranačja, 12. Da, 12, a nakon nekog vremena 11, da. Da li mislite da je, kako je bio predstavljen Niš? Znate kako, ovo je prvi put da je Niš bio bolje predstavljan u odnosu na sve prethodne mandate. Prvi put su se poslanici Niša, bez obzira da li dolaze iz vlasti ili iz opozicije, ujedinili. I krenula je ta neka saradnja i suštinski borba za jug Srbije i za ovaj okrug i za Niš. Tako da verujem da je dosta bolje nego u prethodnim mandatima, ali ja se nadam da će u ovom mandatu, s obzirom da ćemo ponovo imati 11 poslanika, biti još bolje saradnje, da ćemo uspeti da definitivno sve te nesuglasice između onih koji čine vlast i onih koji čine opoziciju, da usaglasimo i da radimo zaista samo za dobrobit Nišlija i građana, ne obazirajući se iz koje političke stranke dolazi. Tako da suštinski mnogo sam zadovoljnija u odnosu na rad svih prethodnih poslanika u prethodnim mandatima. Da je izborni sistem promenjen, da se sada glasa za ime kandidata, a ne za listu, kako biste vi izašli pred građane, šta biste im objasnili, šta biste im rekli, prosto šta vi obećavate njima, odnosno šta ste uradili za njih? Dok ste bili narodni poslanik u prethodnom mandatu? Znate kako, u samom startu definitivno ja jesam za takav izborni sistem na neki način, ali moramo prihvatiti činjenicu da bi mnogo više glasova osvojio svaki iskusni i stariji političar koji je već imao dosta vremena za dokazivanje. Neko koji za sebe ima 5, 10 ili 20 godina političkog staža. Mnogo je teže mladim ljudima u politici koji nisu imali dovoljno vremena i mogućnosti
da urade nešto za svoj grad i da sa tim rezultatima stanu pred narod. Naravno, ja ne bih obećavala puno građanima kada bih se na taj način predstavljala. Rekla bih isključivo ono za što se jesam zalagala, konkretno za svoje zalaganje što se tiče budžeta Niša za ovu godinu, što se tiče izmeštanja pruge iz centra grada. Kako za budžeta Niša? Pa što se tiče budžet za 2014. godinu, nešto za što smo se mi zaista zalagali, ali iz nekog razloga nismo uspeli, kao svi poslanici iz Niša koji su se zalagali za to. U kom budžetski smislu, sistem, budžet... zakon o budžetskom sistemu, dakle, dobro. Bilo je dosta jako zalaganje naših poslanika oko zakon o budžetskom sistemu i nenamenskim sredstvima koje su trebala da budu za 2014. godinu. Dalje, što se tiče inicijative za izmeštanje pruge iz centra grada, koja je odnela preko 30 života i koja je po prvi put sada već u nekim fazama koje se mogu privršiti, znači nešto što je već definisano, je opet nešto što bih ja mogla da stavim ispred sebe i Socijalističke partije Srbije. Takođe, što se tiče stvaranja regionalnog javnog servisa, inicijativa koju smo podneli i oko koje smo sam se ja dosta zalagala i čak imala i neke sukobe, moglo bi se reći, na republičkom nivou oko mojih stavova. Da li ste vi, SPS je imao tri poslanika, sada ima trenutno samo jednog. Da. Sama Socijalistička partija Srbije, tu su još dva sada poslanika iz Niša sa vaše liste, ali su to dva člana PUPS-a. Da li očekujete da tu dođe možda do nekih promena i da se možda SPS Niški, odnosno da li broj poslanika utiče na to koliko će se Niški SPS pitati u Skupštini Srbije? Apsolutno ne. Apsolutno ne utiče iz razloga što mi imamo dobru saradnju sa Partijom Ujedinjenih penzionera Srbije i što ćemo mi kao koalicija zastupati stavove Niša. Sa druge strane, Socijalistička partija Srbije, rad naših lokalnih funkcionera takođe je vrlo bitan i uticajan. Dakle, ne možemo samo posmatrati uticaj Socijalističke partije Srbije kroz poslaničke mandate i kroz poslanike, već uopšte kroz zalaganje te partije u svom gradu. U koaliciji ste sa Srpskom naprednom strankom bili i na nacionalnom nivou i na lokalnom nivou. U javnosti nije baš se stek utisak da je bilo tu nekih problema, međutim, tokom izborne kampanje je bilo varnica. Kako ste vi zadovoljni tom saradnjom i mislite da to može da se nastavi? Pa ja sam izuzetno zadovoljna saradnjom i što se tiče parlamentarnog života svih političara u Skupštini Republike Srbije, dakle, bilo je kvalitetne saradnje i u kampanji. Druge političke stranke su one koje su se bavile više medijskim spekulacijama i pravile kampanju na račun Socijalističke partije Srbije i na račun Ivice Dačića. Koje stranke? Pa uglavnom opozicione stranke, stranke koje sada nisu dobile poverenje građana. To su stranke koje nisu zaslužile poverenje i koje su prošle na ovim izborima onako kako jesu, jer se njihova kampanja uglavnom zasnivala na kampanju borbi protiv Ivice Dačića i Socijalističke partije Srbije. Što se tiče same saradnje, ja ne mogu da kažem da ona nije bila korektna iz razloga što je ova vlada postigla neke rezultate koje ne bi mogla da postigne da nije bilo usaglašenosti i da nije bilo kvalitetne saradnje između lidera Socijalističke partije Srbije i Srpske napredne stranke. I ja mislim da to građani Republike Srbije je jasno vide, jer nesuglasicama tu nije bilo ni vremena ni mesta. I to se pokazalo kroz mnoge bitne i velike rezultate koje je ova vlada postigla i kroz svaku sednicu rada vlade i skupštinskog parlamenta to se moglo vidjeti. Predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke i gradonačelnik Zoran Perišić, čak i Darko Bulatović, jedan od lidera Srpske napredne stranke u Nišu, najavili su javno promenu u vladajućoj koaliciji, odnosno, da, u vladajućoj koaliciji. Međutim, nisu precizirali da li će toga biti pre izbora ili će doći do nekog prekomponovanja vlasti u Nišu. Kako su te stvari tu? Znate kako, nakon izbora 2012. godine napravljen je koalicioni dogovor, koalicioni sporazum. Dakle, mi se svi moramo pridržavati tog koalicionog sporazuma, osim u slučaju da se potpisnici tog sporazuma dogovore drugačije. Dakle, na potpisnicima tog koalicionog sporazuma jeste da sednu i da dogovore da li će doći do prekomponovanja vlasti, da li će se izmeniti što se tiče i podele javnih preduzeća i mnogi drugi stvari skupštinske većine. Dakle, na njima je da to sednu i usaglase. Medijske spekulacije, šta će biti, da li će biti prekomponovanje, mislim da tome nije mesto uopšte sada ovde, ali s obzirom da su lideri nekih stranaka, kažete, to najavili, verujem da će oni pokrenuti to i sesti sa potpisnicima tog koalicijnog sporazuma da dogovore šta i kako i zbog čega bi bilo dobro da su perspektivi promeni u našem gradskom parlamentu. Šta vi očekujete da se desi u lokalnom parlamentu?
Pa ja moguće učivo reći ono što se tiče Socijalističke partije Srbije, da ne očekujemo nikakvu promenu u negativnom smislu. Mi smo potvrdili sve ono što smo radili u poslednjih 20-ak meseci, dosta dobro sebe pozicionirali i pokazali da ni malo nismo izgubili podršku građana, već pojačali podršku građana, da su oni videli zapravo zašto smo se mi borili i zbog toga ne očekujem nikakve negativne promene, možda čak očekujem veći uticaj Socijalističke partije Srbije u Nišu nego do sada. Ujedinjeni regioni Srbije na republičkom nivou nisu prešli cenzus. U Nišu su deo vlasti. Sa druge strane, URS je jedna od tri stranke koja je prešla, ako možemo tako kažemo, cenzus u Nišu za nacionalni nivo. Da li postoji šansa možda da tu dođe do neke promene u vladajućoj koaliciji u Nišu? Pa ja mislim da bi to najbolje bilo da poprečete sa liderom Ujedinjenih regiona Srbije. Mislim da će vam on dati dosta bolji odgovor od mene, s obzirom da je na njemu da sada napravi plan, naravno u dogovoru sa gospodinom Mlađanom Dinkićem, šta i kako će raditi, dakle, gradski odbor Niša Ujedinjenih regiona Srbije. Mislim da je to nešto što je njihov interni dogovor, tako da je najbolje da se sa njima popreče o tome. Nakon rezultata ovih parlamentarnih izbora postoje naznake stranačkih preletanja i to na vrlo visokom nivou. Da li očekujete osipanje možda vaše stranke? Ne, nikako. Socijalistička partija Srbije je definisana kao partija čiji članovi nisu preletači. Članovi Socijalističke partije Srbije ne prelaze u druge stranke. Kod nas su neki članovi ostalih političkih stranaka dolazili, ali i učlanjivali se. Ja lično nemam ništa protiv toga. Jedino ono što ne razumem jeste, bez obzira na izborne rezultate, ne vidim kako neko ko je član druge političke stranke može da se poistoveti sa programskim ciljevima neke druge stranke u koju prelazi. Dakle, mi smo partija konkretno koja je vrlo, što se tiče političkih ciljeva i političkog programa, dosta jako opredeljena i ja ne vidim način da bilo koji član naše partije može da ode u neku drugu političku stranku i da se opredeli za taj neki novi program. Dakle, meni je to nešto što ja lično ne razumem, ali svako ko dođe u našu stranku i ko prihvati naše programske ciljeve i zalaže se, realno se zalaže za njih, dobrodošao je naravno. Ali što se tiče Socijalističke partije Srbije, tih slučajeva da naši članovi budu preletači nije bilo, niti očekujem da će, mi smo jedna baš čista levica, imamo dosta kvalitetne programske ciljeve i program koji se ne može uskladiti sa političkim programima drugih strana. Da li očekujete da možda vi primite neke od preletača? Pa pretpostavljam da će do toga doći, ali se neću izjašnjavati iz razloga što su sve ovo spekulacije. Dakle, nije bilo najava otvorenih, nije bilo nikakvih političkih pregovora, ali pretpostavljam zbog određenih izbornih rezultata da će doći do toga. Ajde prvo da se vratimo samo na deo kulture. Vi ste kao stranka se u Nišu profilisali kao, što bi neki rekli, kulturna stranka. Uglavnom su vaši kadrovi na čelu ustanova iz oblasti kulture. Tema Nišvila horskih svečanosti, to je jedan od najsvežijih primera ministarstva kulture koje je, možemo da kažem, ukinulo finansiranje. Znači, Nišvil je ostao bez novca za prošlu godinu, bez novca za ovu godinu. Šta ste vi kao stranka učinili da se ta situacija promeni? Mi smo lično razgovarali, razgovarala sam i kao partija, dakle smo razgovarali sa ministrom Tasovcem i to ne samo poslanici Socijalističke partije Srbije, već i uopšte poslanici Niša. Ne prihvatamo ni kao partija, a ni mnogi drugi poslanici iz ostalih političkih stranaka, ne prihvatamo realnost da Niš ne treba dobiti sredstva za Nišvil. Borit ćemo se da se to promeni i to je jedna od poslednjih stvari događaja oko kojih smo se mi zalagali pred samo raspisivanje izbora. Dakle, u toku decembra meseca je baš bilo razgovora sa ministrom Tasovcem i dogovoreno je da se radi na tome. Nije bilo tu slaganja što se tiče njegovih i naših stavova, ali mi nismo želeli da odustanemo. Socijalistička partija Srbije će nastaviti, dakle, da radi na tome da mora da se obezbedi deo sredstava za kulturu. To je nešto što je neizbežno. Niš je univerzitetski grad, grad kulture i to ne sme nikako da se zaboravi. Mi ne smemo da napravimo od ovako velikog grada palanku. Dobro, ali šta se dešava? Niški kulturni centar, na primjer, na čijem je čelu vaš kadar, Bojan Simović, se i dalje nije oglasio ni nakon prošlogodišnjeg, rekli bismo, skandala sa ukidanjem finansiranja Nišvila i drugih kulturnih manifestacija, niti se sada oglasio. Šta se tu dešava? Pa znate kako, mi imamo predstavnike u Republičkom parlamentu koji se trebaju zalagati za sve to. Dakle, ne očekujemo da će se na lokalu neko posebno oglašavati, već mi kao dogovor
to predstavimo u Republičkom parlamentu i u daljim razgovorima sa ministrom. Da li očekujete da se pitanja Nišvila i horskih svečanosti reši i da ministarstvo odreši kesu na kraju? Mi ćemo se boriti i zalagati. Nisam videla veliko zadovoljstvo kod njih povodom toga što smo insistirali na tome, ali ćemo dalje raditi na tome, nećemo odustati. Da li će do toga doći, vidjet ćemo. Ja ću se lično boriti za to jer je to grad u kome želim da živim i ja i moja deca. Hvala što ste bili gosti emisije 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević. Razgovarali smo s Ivanom Dinić, narodnom poslanicom SPS-a iz Niša.